14. seminar savetodavaca, nešto gde mi jako puno obraćamo pažnje, pridajemo važnosti, zato što su oni ti koji su u direktnoj komunikaciji sa našim poljoprivrednicima, oni su ti koji treba da proslede sve što je strategija države do samog poljoprivrednog proizvođača. Izuzetno su bitni ministarstvu i tu je uzak deo njih licenciran stručnih ljudi, njih 280 od ukupno 750. Ovo je upravo, ovi događaji su upravo namenjeni njihovoj edukaciji, razmeni iskustava, teritorijalnoj razmeni iskustava, s tim što smo ove godine to proširili da bude regionalna edukacija. Baš ovde u Kuršumliji izuzetno nam je bitno, hoćemo da dižemo Toplički kraj kada je poljoprivreda u pitanju, hoćemo da Toplici više damo na značaju, nekada su oni mnogo više učestvovali u poljoprivrednoj proizvodnji nego što to je danas slučaj i eto, zato smo danas ovde. Upravo sada skup počinje, sada kreću razgovori, inače mir iskustva konstantno razmenjujemo, naročito kada su godine kakva je 2023. u poljoprivredi aktivne, znači nema tu, na svakodnevnoj smo komunikaciji, ali što se samih savetodavaca tiče, zato i jeste napravljena regionalna sada regionalni savetodavni skup, kako bi oni direktno razmenili svoje iskustva stručna i kako bi eventualno mogli da nešto primenimo novo što možda ne koristimo ili mi njih da posavetujemo. Evo, to će ova tri dana naredna pokazati.